pa gde ste vi, šefe? Evo, ja baš sam u kancelariji. Teren. Sloboda. Molim vas, sklonite te igre. Mesec dana mi udarate kockicama preko glave. Znači, sada, kada mi je firma u najvećem problemu od postojanja... Šta smo, mi je krivo što nam je firma hraknuvalo. Kaže se hakovalo. Koliko puta da prođemo? Hakovalo. Da, pogotovo. A pogotovo nismo mi krivi da. Što je onaj koji je u firmi zadužen za taj softver, što ga je hraknulo, guslao na last stop preko, da kažem, sistema naše firme. Druže, to je strašno. To je u stvari strašno. To je sramo. To je hod srama. To je hod sram. Tako je. A ne ono. Moj i tvoj. A najviše tvoj. A najviše moj, Dragan. Ja kao da sam gost skinut, tako se osjećam. I da me šibaju. Da me šibaju verski fanatici. Tako je, pa na tebe se odražava. Na mene se odražava. Jer ko je šef ovog odeljenja? To je, nisam ja. Mislim, šta ja budem... sebi dozvolim? Da ja posle 40 godina besprekorne karijere dočekam da se za mnom po hodnicima sprdaju. Zarad koga? Prvo zarad koga? Jel ti znaš šta oni viču o nama? Jel ti znaš šta oni govore iza mojih leđa? To su budale, šta slušam? Budale, da, budale. Govore da mi se radnici samo zadovoljavaju. Da mi radnici iza mojih leđa, to govore, da meni rade radnici iza mojih leđa, oni govore iza mojih leđa, rukoblude. Da mi radnici iza mojih leđa sladostrasno vrcaju med. Masturbiraju. Dobro, Dragane, mislim. U redu, razumeli smo. Pa jel ti znaš kako nas zovu moje odeljenje, kako zovu u ovoj firmi? Da li si čuo to? Da li ti je neko imao hrabrosti da priđe i da ti kaže to ulice, ti tvoji vajni prijatelji po gornjim spratovima? Znaš kako nam zovu odeljenje? Ne znam. Pornovatori. Tri drketara. Aj. Zovu nas Đokino odeljenje, pritom ne misle na moje ime. A sve zbog koga? Dobro, ali shvatite, znači ovako, znači pod jedan, nisam ja. Šta nisam ja? Nisam ja. Šta nisam ja? Šta nisam ja? Slušaj me, ti si psihopata. Ti si seksualni manijak, jakog seksualističkog nagona, seksoman, što bi rekao nekad onaj Nole, koji po čitavu noć gleda Kolpo Grosso. Znači, ja se tebi obraćam, neobični glavati monstrume, nego seksualna životinja glavata. Sve ja razumem i sve znam. Pa uzeo sam i ja taj ono što lepe potrav po ovim stanicama. Popio sam. Samo sam se zarumenio, količeni na mene to nije imalo nikakvog drugog uticaja, ali ne može se reći da ja ne znam šta je sladostrast. Ali to se radi u kući. Štaš ti raditi u svoja četiri zida? Da li ti gledati ovo? Da li gledati ono? Da li ćeš sa dve ruke? Da li ćeš visiti na plafonu? U četiri zida, ali u firmi, kad to radiš, i svini... Ako ti ovo do sad niko nije rekao ili nisi mogao sam da zaključiš, nisi bio dovoljno dobro inteligentan, a kuti je 10, izvini, ali ako to radiš u firmi, to se odražava na čitavo odeljenje koje se sastoji od 3 čoveka, a koji sam ja šef prvenstveno na mene, da mi iza mojih leđa nakon 40 godina besprekorne karijere jedno sam se skinuo na radničkim sportskim igrama u Vodicama kad smo ostali produženo go pred rat. Jednom da mi sada iza leđa viču onanator, eno ga glavni onanator, da viču za mnom, Đorđe može onanas, ja nisam oženjen, ne kažem. Ne, upravo si, Đoko. Upravo je Đoko Boškić. Koja mlada koleginica će doći i slušati to i reći oženit ću se za njega? Mislim, ja njega potpuno razumijem. Na njega se odražava. Na prvom mjestu. On je odgovoran i on je potpisnik. Jel? On ima pravo pečata i potpisa. Da, dobro. A i ti isto, brate mili. Ne radi se to tako. Nemoj misliti, pa ja tebe ne osuđujem.
Koga osuđuje ovde? Kako? Koga ovde osuđuje? Ja u fulu imam razumijevanja za te stvari. Pa jebemo, svi smo bili mladi, ali tako ođe. Puni sokova, jebi ga. Puni snage, razumiješ? Pa ja sam, kad sam bio mlađi još od tebe, da. Pa ja sam imao jaku, izraženu, da kažem, seks. Mislim, taj nagon, to iz mene izbijalo. Normalno. Ja to nisam primijetio. To je normalno bilo. To prvi pa nije rekao, bilo ni filman, ništa. Prvi mi je to i rekao nagon. Mirko Cemeš. Dobro, to nema veze. Moj stari poslovođa, vele on Dragana, to iz tebe izbija. Dođu vam da ti kažem nešto da drugi ne čuju, razumiješ ti? Ja kad dođem sa smjene, razumiješ ti, tu sad ide, ako nije ona baš noćna, ima ljudi dosta tu po firmi. Razumiješ, ja izađem iz kamiona, krišom pod mišku, časopis. Naravno. Dobro, ne moram. Znači, ujako i erotika, vročika, čik. Slika, kolega. Naravno. Seksi humor. Nema veze što je nacitan. Nema veze. Naravno. Polako se iskradeš, idem na broj 2. Kolega, Petroviću, preuzmi Svenu. Na broj 2. Preuzmi ako neko zove, ako nešto, ako treba hitno. Bezbediš. Razumeš, odeš u WC, skineš nakit, narkot. Dobro, Dragane, nije bitno. I odrav, ili ista stvar ovdje, ista, pa ovo je isto ko časopis. Jel? Uzmeš lijepo ga odavde, imaš tu iza džoke onu motalicu 20 metara produžni kabel, izvezeš ga tamo, lijepo ga uštekaš. Šta ti radiš? Ovo ima baterije, tako laptop je. Pa znam, ali degutantno je, Boškić. Mislim... Nije bitno! Znači, uopšte, ne znam šta sad da radimo, ono, evo, kako više, evo, sad ovo prolazimo hiljaditi put. Trenutak slabosti. Znači, jedino kako to mogu... Čuj, pa nemoj... trenutak nepažnje i go za Vojvodinu. Tako je. Mislim, ali koja je šansa? Aj malo razmisliti. Koje su šanse da baš u tom trenutku kad sam pustio da vidim da oni baš provale u tom momentu, znači tu kad, mislim, gde pa je i baš tada ulete, nikakve, mislim. Nikakve, ali eto. A da, i ajde što su me hakovali, nego što su hakovali ovu kamericu. Pa ima sad taj ha. Neki snimak, ne vidi se tu, sad ne znam šta, ali male evo i na internetu klinice već rade reakcije, mislim. Yes. Male šanse. Pa male, nikakve, mislim. A evo, desilo se. I to ne bilo kome iz firme, nego baš gospodinu zaduženom od strane direktora za softver i odbranu toga softvera. I sad se priča po firmi, sad je izašlo, sasvim slučajno je navodno tvoj braco taj isti softver prodao našem preduzeću. Molim lijepo. I da stvar bude gora, vi niste u stanju mjesec dana to riješiti i popraviti. I onda mi ispadamo krivi što se igramo. Da. A želja radna je jaka u nam. To je prebacivanje. Pa nije, nego rešili bi mi, mislim... Pa rešite. Ono... Ako ne znate, platite im kad ne znate. Da o, pa ne znamo. Ako... Evo, sad ću vam pokazati. Mislim... Ako plate mogo... šta treba i gotovo. Ako su mogli plaćati i velike američke firme... Pa da nastavimo da radimo. Hraknu, moramo i mi. Hakuju, Dragane, hakuju. Znači, platili bi kad bi znali šta traže. Evo, gledam sad. Evo, ovdje je zahtev. Znači, to smo dobili. Sad... Tama... Ta... TAMA, star, klasik, maple, MA, 42, TZUS, povlaka, FBK, 22, pa onaj apostrof gore, i nešto, flat, black, nes. Znači, gomila reči. Šifra. Šifra sigurno je šifra. Internet je samo šifra. Ali šta znači? Otkud znam šta je to? Ne mi koji nismo obučavani, nismo zadužili. Šifra, to je šifra. Džoko, si mi zahoda pišu, nismo aj, slaži. A? Kako može do sadi? Kako možete više da igrate, znači... Pa što je nama fali? Moj druže, nama ovo ne može nikada do sadi. Mi se ovoliko nismo izigrali još od radničkih športskih igara u Vodicama kad smo ostali ono duže, sećaš? Kako je rekao Marjanović? Ma ne morate se vas veća ni vraćati. A ja, majko mila. Krenut će da objavljaju ove naše baze podataka online. E, tako vam i treba. Šta, kome tako treba? Kome vi pričate? Tebi, vama. Meni, sina. Vama. Koji su to mi, vi, ove naše? Da ste vi normalni? Ja sam znao da će se ovo desiti. O, naravno, vi ste sve predvideli. Varno ste vi nama uvalili softver i full digitalizaciju nama pod stare dane. A da se to nije desilo, dobro. Sad ne bi imali problema. Nego bradili ko sat, jel tako? Pa šta priča? Pa šta priča? Pa ne, pa šta? Šta priča? Ne, upravo je, draga. Šta je? Dekartoteka. Šta? Dekartoteka. Pa tu u sebi. Morali smo mi pod stare dane, ja,
pre svega, da digitalizujem čitavu kartoteku koju smo imali u papirnom obliku, da ubacim u digitalno, mesto da je ostalo u papiru. Jer ko je mogao da ukrade kartoteku koja je bila pod ključom? I Jacky zavezan pored Pulin, ovakav divlji bio lud, i Pulin je morao dode. I ko je mogao to da dira? Zna se. Samo arhivska služba sa specijalnim pečetom i ozna. Ovo je posle... A službe bezbjednosti, razumiješ? Službe bezbjednosti. Znali, mi smo dali zakretvu arhivsku zato da čuvamo tajnost. I to drug crveni mora mene lično da nazove tako da ja kaže može. I služba bezbjednosti. Ja neka, mi smo imali odlično sa njima saradnje. Jeste. I drage volja smo im... Nebitno. Hoću da kažem, a danas svaka šušaja koji ima kompitor, neki debeli koji igra igrica, plavi. Šta ja znam, otkuće svoje Slovak, možda Rus, nebitno. Razumiješ ti, on dođe i on ima pristup, ej, podat tajnim, da kažem, dokumentima koji, naših stranaka, razumiješ, svaka šuša. A ne mi, ne možemo da čuvamo ako smo dali zakletvu, nemojte zajebavati. Jel? I onda mi mjesec dana ne možemo ni raditi. Tako je. Jel tako? Vidim kako vam nedostaje raditi.